Početak nove godine po julijanskom kalendaru svečano je obeležen u Jagodini. Dobar štimung napravili su mladi pevači Zvezde Granda, Petar Mitić i Jelena Vučković, a u prvim minutima posle ponoći tradicionalno upriličen je raskošan vatromet. 3, 2, 1, svečano srpska pravoslavna godina, društvo! Često dođem u Jagodinu, imam dosta familije i onda se često ovako okupimo. Divno je, zaista divno, šta da kažem. Jagodina je divan grad i jako mi je drago što sam večeras ovdje sa vama. Svim gledalcima ja želim srećnu novu godinu, želim vam sve najlepše, puno uspeha, ljubavi, pre svega mir, zdravlje, šta da kažem, sve najlepše zaista. Ja sam ovdje dolazio još kao mali. Hvala Bogu, pa imam tu familiju. Tako da, eto, puno puta sam radio, tako da da ne preteram, ali osjećam se kao branio, kao da sam kod svoje kuće. Eto. Ja sam uvijek ne lepo, nego prelepo dočekan. Šta da kažem, osim toga da je grad stvarno prelep, da imate puno toga za vidjeti, što je jako interesantno, ne samo meni, nego ljudima sa strane. Ja znam, pa znam kako je, nego malo slušam i komentare sa strane. Svi su pozitivni. Ono što želim sebi, želim i drugima, to je puno sreće, puno zdravlja, najviše ljubavi i malo parica koliko nam je potrebno svima za jedan normalan život, i to je to. Moje je sve što je pobuljeno, a njeno što je razbijeno. I neće mi, neće sada na oči, ali na vino noće baš, uzavno svi mi kažu koči. A ja sam gazda na skerano, i više nemam što da dam, ja vidim da ja sam po, vratit će se. Puno zdravlja, sreće, uspeha svima. Sve najljepše, ljubavi najveće i zdravlja. Provod je, ne znam, ne mogu da opišem ove provode, znači prelepo je, što bi se rekli. Uvijek je bilo, uvijek će i tako i ostati. Znači, Jagodina je, svaka nova godina je bila prelepo ovdje po meni. Provod je vrhunski. Vrhunski pevači. Doveo sam klinca, hoće da gleda vatromet, sad je njihovo vreme. Lepo. Ko ti se više sviđa od njih dvoje? Petar Mitić. Super. Evo, zbog deci svega sve super. Iz okoline Niša. I imao sam razlog da preskočim Niš i dođem u Jagodinu. Kaka je provod? Mogu da kažem da je super provod. Naravno. Pre svega zdravlja, a onda uspeha u karijeri i ljubav najviše. Zašto malo da se provedemo? Želim svima mnogo zdravlja, sreće, uspeha, sve najbolje. Super! Najbolji! Najbolji, da. A zašto ste baš ovdje večeras? Zbog Zvezde Granda? Da, da, da. Zbog Petra Mitića? Da. Također. Odakle ste? Iz Ćuprije. Zbog pevača i zbog atmosfere. Ekstra, super! Tu nam je najlepše. Tu smo stalo i za onu novu godinu 1. januara i sada lepo je, veselo. Sviđa vam se odabir pevača? Da, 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 sviđaju mi se. Jelena pogotovo. Zaslušamo Jelenu i Petra. Dobar je, super.
Malo je hladno, ali dobre, zagrajat ćemo. Dolazila sam više puta, ali sad je super, ali nije prvi put, ali je super. Zapišite mi broj. U veseloj atmosferi na gradskom trgu u Jagodini dočekana je pravoslavna nova 2014. godina. Organizator dočeka bila je Skupština grada Jagodine.